Gospodin gradonačelniče, ja bih rekao da ovo je jedan predivan ili još jedan predivan trenutak za Pirot i Piroćance. Treba se ponositi još jednim uspešnim, svetski uspešnim našim sugrađanima. Ovo je bila zaista fantastična prilika da uživam u jednoj promociji novog akademika koji je se rodio u Pirotu, završio osnovnu i srednju školu u Pirotu, a koji je slavu stekao u Americi. Dakle, lepo je biti danas ovde i ja se mnogo se zahvaljujem profesoru Krstiću na prilici da okupi ovde Piroćance, da priča o Pirotu i naravno zahvaljujem se Srpskoj akademiji nauke i umetnosti što je takvog čoveka primila u svoje članstvo. Ko je još jedan od uspešnih Piroćanaca u svetu? Da, ima dosta intelektualaca i dosta uspešnih ljudi širom sveta iz Pirota koji rade u inostranstvu, koji nikada nisu zaboravili Pirot. To sada svedoči i novi akademik i hvala mu na prijemu ovde, na prilici da priča o Pirotu i hvala mu na tome što država veze sa vašim gradom. Ima dosta, malo pre ste nabrajali, ima nas svuda, kako ja to kažem, neposmo raspoređeno. Da, ja sam rekao ovde u izjavi za RTS da je veoma važno da imamo Michelin kao veliku multinacionalnu kompaniju u Pirotu koja omogućava ljudima koji završe fakultet da se vrate, da rade u velikoj multinacionalnoj kompaniji, da nastave da se školuju, da svoja znanja stiču u inostranstvu. Rekao sam, trenutno tri čoveka jesu vodeći ljudi kompanija u Francuskoj, u Bukureštu i na Tajlandu. Ti ljudi će se vratiti u Pirot, doneće svoja znanja i svoje poznanstvo i nastavljati da razviju ne samo fabriku koju rade, nego i naš grad. Danas niste imali vremena s obzirom na protokol da eventualno sa gospodinom Krstićem porazgovarate, ali pretpostavljam da će se tražiti neki detalje za dalju saradnju sa njim. Vrlo kratko smo razgovarali jer ima dosta ljudi, ali ja se nadam da ćemo održati neki kontakt.